jebem. Među nože. Da li je to moguće? Jok! Da li si to uradio? Ja, Bože, ovog mikrosa treba da vidi. Nozijem te na kurac, blesao, jesi, konjino. Jebo bi je... Da li je to moguće? A gde? Gde? Da ti samo možeš da zamisliš. Jer gde je Bog rekao ili... Da ostane najvira od mene. U drugu ruku. Matori, U drugu kašu. da ti za YouTube. Ha? Da ti za YouTube. A ti nisi registrovan još? A ja bi ne bi mu ja to rekao nikada. Ma nisi nisu tamo ni Pa registrovan. vidi da nas snimaju, budalo. O, ne mogu Daj ga pizoricu. Još imam gosta tamo. Ne, ovo nema da sve snimaju. Ne. A ne, neću, još neću. Ma ni mene da snimaš. Znači jedan. To je vaša zebancija. Ovdje zove sa majmune, jedan. Dva je erotika. Dobro, majda snimam. Evo dala. To, biću ga.